Dakle, doktoru Nikoli Todorović je određena mera pritvora u trajanju do mesec dana. Tačno je da je udario policajca, to jest da je napao policajca. Međutim, on tvrdi da je bio isprovociran i maltretiran od strane policije. On je odvojen na silu od svoje porodice i odveden u jednu tamnu malu prostoriju gde se uplašio za svoj život i iz samoodbrane udario policajca. On to tvrdi. Nije presuda, ovo je rešenje o određivanju pritvora. Određen mu je pritvor do 30 dana. Mi ćemo se žaliti apelacionom sudu. Vidjet ćemo. Ponudili smo jemstvo, međutim sudija nije to htela da prihvati. Ovo je neverovatno prvi put da mi se dešava ovo. Da 6 sati traje suđenje za određivanje mere pritvora. Evo i sada ne znam razlog zbog čega je toliko dugo trajalo. On je dobrog i psihičkog i fizičkog zdravlja. To je jedan školovan čovjek i uvažavan doktor u Beogradu, nije kriminalac, nije ranije bio osuđivan, nije vođena istraga protiv njega. Što se ovo desilo, ja stvarno ne znam. On je imao dokumenta za decu i to putne isprave pasoše. Međutim, zabranili su mu ulazak jer nije imao izvode rođenih za decu. On to nije znao, niti je mogao da zna da je takva regulativa. Došlo je do problema između policajca i njega i desilo se što se desilo.